Borjana Vodičenska Ostojić, državljanka Bugarske, u toku putovanja kroz našu zemlju neočekivano se u 8. mesecu trudnoće porodila u Nišu. Bez potpisa supruga sa kojim nekoliko meseci nije u kontaktu ne može da dobije pasoš za bebu, koja po rođenju ima srpsko državljanstvo. Borjana iz ovog lavirinta ne može da izađe već 3 meseca. Priča o nedaćama jedne mame iz Bugarske koja se na proputovanju kroz Niš zatekla blizu i ispostavilo se tako daleko od svog doma, priča je koja vraća nadu u ljudsku dobrotu. Putujući ka rodnoj Bugarskoj, Borjana je pre 3 meseca zastala u Niš i neočekivano se porodila. Sama s tek rođenim detetom, za koje mora da čeka dugu proceduru dobijanja dokumenata da bi ga odvela u Bugarsku, iz porodilišta se vratila u iznajmljeni apartman. I tu naišla na nesvakidašnji gest. Vlasnica apartmana Dragana Vukadinović odlučila je da Borjana i beba Lena tu besplatno ostanu koliko god to bude trebalo. U pomoć je priskočila i Draganina prijateljica Tatjana, pa mala Lena ima sve što joj treba. Čeka se potpis bebinog oca, neophodan da bi dete moglo da odputuje u Bugarsku, međutim od Borjaninog supruga nema ni traga ni glasa. Advokati kažu da ja moram da podam tužbu za razvod braka i da mi se dodeli starateljstvo i tek onda mogu da izvadim pasoš. Jeste spremni na to? Da. Naravno. I ja sa njom. Znači, borimo se do kraja. Da. A se nekako njegova porodica uključuje u celu ovu priču? Ne. On živi sa majkom, ona je starija žena, oni su blizu Novi Sad, gore u Vojvodinu i da želi žena da pomogne, ona je daleko i prosto nije moguće. Niste ni u kontaktu? Ne, nije u kontakt, nikim. Ambasada Bugarske u Nišu obaveštena je o svemu, međutim slučaj je odbačen, jer bez očevog potpisa mala Lena ne može dobiti ni srpski ni bugarski pasoš. Borjana je uspela da dođe do Leninog izvoda iz matične knjige rođenih, a s obzirom na to da je prijateljstvo između nje, Tatjane i Dragane, koje je iznedrila ova situacija, u nedelju Leninim krštenjem u crkvi cara Konstantina i carice Jelene, krunisano i kumstvom, kao još jedan važan dokument, Borjana dobija i bebinu krštenicu. Danas nam je najsrećniji dan. Bilo je sve kako treba. Oni se spremaju, idu u materinski dom u Beogradu. Hteli smo da ubrzamo sve to, da krstimo dete. Tako ja sam najsrećnija žena na svetu. Lena je dobila crkveno ime po meni, Dragana. Tako da Lena će uvek da bude u mom srcu. Ja i kuma, Dragana, druga kuma, znači nećemo da dozvolimo da li nikad u životu bude loše. Ja mislim da je Lena zaslužila da je bude dobro. Eto, tako sreće se, tako desilo se da bude tu, da se rodi tu u Nišu. Verovatno tako je moralo da bude i mnogo sam srećna. Pored ogromne borbe i problema koji su je snašli u Srbiji, Borjana kaže da će iz naše zemlje poneti i trajno prijateljstvo, neverovatnu požrtvovanost i zahvalnost za ruku pruženu u nevolji. Čuli ste priču, poteškoće ima i dalje, ali hvala Bogu sve se je počelo rešavati. I nadam se da najskoro vreme sve se završi pa da idemo ja i ona u kući za Bugarsku.